Ne znam ljudi. Nivo Morave nadolazi, hoće da ugroži ovaj deo grada i onda moramo da napunimo džakovi ove vreće, da blokiramo ovu atmosfersku kanalizaciju i tamo deo domaćinstva. Da sprečimo da ne dođe do izliva vode u ovom delu grada. Pa obezbeđujemo lokale i najavljen je talas dolazak vode i eto organizovali smo koliko smo mogli. Na koji način se štitite od poplave? Pa sami, eto vreće smo dobili od direkcije nešto sami, imamo svoj kamion, vodoprivredna organizacija dali pesak. Veliki broj dobrovoljaca je ovdje? Sve su dobrovoljci. Ali prvi sam potegao taj potez sa ljudima iz direkcije, vodovoda i tako. Daj još uvijek, čovjek ima ide. Pazi malo, vrati. Bili vrati, vrati malo. Nema naznaka za bilo kakvu paniku. Došli smo ovde kod kolektora, čisto to je nešto što mora da se odradi, mora da se voda iz Morave ne bi vratila u grad. To ćemo sada da odradimo. Očekuje se taj talas najveći u 2 sata, ali samo smo pripravni, znači nema nikakve mesta da se narod nešto uzbuni, tako da moramo da budemo pripravni, ništa drugo. Da me vidi moj brat kako se... Nalazimo se pored Moravskog mosta u Ćupriji. Veliki broj Ćupričana se ovde okupio. Vodostaj Morave konstantno raste, ali kako nadležni kažu, razloga za paniku ipak nema. Situacija je pod kontrolom. Jel može jedan komentar na vodostaj Morave? Može, zašto da ne? Da li se sećate nekad sličnih poplava i da li je Morava nekad, od kad je vi pamtite, imala veći vodostaj? Nikad, ja nisam videla ovde da Morava dođe ovako, a i ne znam dokle je tamo ovaj park. Nisam nikad videla. Znači ne pamtite ovakvu situaciju? Ne. Da li vas to plaši? Pa, naravno. Nadležni kažu da nema razloga za brigu, da je sve pod kontrolom. Pa izgleda da jeste, pošto u gradu nije ništa opasno. Pa smo mi došli ovde da vidimo kako to sve izgleda. Morava će da dođe i će da prođe, neće da biti nikakvih problema, ja mislim. Nema razloga za strah? Nema razloga za strah. Pamtite li vi nekad veći vodostaj Morave? Jeste, 63. 65. je bio mnogo veći vodostaj Morave. Kakva je tad situacija bila? Mnogo više dramatična je bila. Bila je Morava Ćuprija pod vodom. Sada nema tih problema za sada. Kakva stoji situacija, neće biti nikakvih problema. Pa ja mislim da ovo, koliko ja pamtim, da je ovo najveći vodostaj. 64. je bilo, ali nije bilo brane dole. I poplavljeni bulevari, skoro do polovine bulevara, do kafića onog bulevara. Međutim, tad nije bilo brane i to je nešto drugo, ne može da se uporedi. Ovo je neverovatan vodostaj. Ja mislim da u Ćupriji nije bio ovako.
Tu kod tih kamiona, pa će posle. Ako šlajfe? Ide dobro, ide dobro. Dobro. Doći verovatno do možda 300. Ne, ovo je ili istorijski maksimum, tu ne možemo. Što je mnogo manji sad rast nego što je bilo. Loša. Magistar Dragoljub Miljojković, direktor vodoprivrednog centra Morava u Nišu, javnog vodoprivrednog preduzeća Srbija vode i rukovodilac za odbranu od poplava na vodnom području Morava. Pravi čovek za prave informacije za nas Morava, oko nas građani koji gledaju, imali razloga za brigu i kakve su trenutne prognoze? Može da se kaže da je situacija stabilna na većem delu sliva Velike Morave, obzirom da je vrh poplavnog talasa prošao. Južna Morava je u opadanju otprilike 10 cm na sat, zapadna Morava je u stagnaciji, u stagnaciji je Velika Morava kod Varvarina. U Ćupriji očekujem maksimalno da može 5 do 10 cm da poraste vodostaj, to mereno, evo,
i sami vidite, možemo da kažemo da je situacija stabilna. Preduzimaju se sve neophodne mere, radnici vodoprivrede su na terenu, moji pomoćnici i saradnici, lokalna samouprava takođe maksimalno angažovana, sve ono što se procenjuje da su slaba mesta, to se štiti na poseban način, posebnim aktivnostima. Mi smo danas u Ćupriju u vodoprivredno preduzeće dopremili dodatno 10.000 džakova za pesak, tako da postoji sigurnost da može da se interveniše svuda gde je neophodno. Poplave kakve Srbija nije imala se dešavaju sada, otprilike organizovano se sve i nekako na zaista pravi način pristupilo ovoj situaciji. Moram da kažem da smo imali prvo najavu na vreme od strane Republičkog hidrometeorološkog zavoda. U skladu sa tom najavom i procenom da će se desiti padavine, izdali smo pre poplava određene naredbe da se svi subjekti, učesnici u sistemu odbrane od poplava pripreme. Tako da smo mi sve kapacitete pripremili, znali smo šta nas očekuje, nismo mogli da očekujemo ovolike padavine, nisu ni bile najavljene baš ovolike, bila je najava da će biti koncentracija padavina do 60 litara za 12 sati. Nama se desilo da smo imali na nekim mestima i 170 litara po kvadratnom metru za 24 sata. To su nezabeležene padavine. Samo primer Beograda u prvoj polovini maja, dakle do 15. maja je palo 205 litara po kvadratnom metru, a istorijski maksimum za mesec maj je 175 litara koji je izmeren davne 1897. godine. Otprilike padavine su takve da na većine područja Republike Srbije su gotovo trećina prosečnih godišnjih padavina, na nekim specifičnim mestima su i mnogo veće i ono što treba reći, sistem je poprilično dobro odradio svoj deo, nažalost. Desile se i ljudske žrtve, što je najteže. Veliki je problem na Savi, ali na slivu Morave ćemo mi ipak nekako progurati ovo sa svim posledicama koje smo imali. Izvući ćemo i određene pouke. Mi smo i znali slaba mesta, da se ne žalim na nedostatak sredstava, to je opšte poznata stvar. Najvažnije je pre svega što smo mi u ovoj situaciji delovali zaista kao jedan tim, i sektor za vanredne situacije i lokalne samouprave i vodoprivredne preduzeće i mi iz javnog vodoprivrednog preduzeća, da je postojala vrlo dobra koordinacija i u celini je odbrana od poplava sprovedena na dobar način. Da li je moglo više? Sigurno da je moglo više. Da li je moglo bolje? Verovatno je moglo bolje, ali sve se to opet odnosi na ono da li smo nešto trebali preventivno da odradimo ili nismo, a kad pričamo o preventivi onda govorimo o parama i to je to. Da sumiramo, Ćuprija nema bojazni od izlivanja Morave u grad? Ne, nema, apsolutno nema, stanje je stabilno, kao što vidite ekipe su na terenu, uključili smo i pumpe, dodatnu zaštitu, tako da ne očekujemo neke veće probleme. A vi ste ti bre kako? Važi, čao. Otišle malo. Ne, vratilo se pa se sad opet rađa. Ovde je najniža kota i tu nam je kolektor, za sada je stanje kako treba, vatrogasci izbacuju višak vode, tako da sve se prati i za sada neće biti problema što se tiče ulice Živke Damjanovića. Kažem sad ovako, da li treba nešto preko murala tamo? Može se to odraditi. Ćao, ajde čao Kaluku, ajde čao. Ali ne bite bagere preko murala.
Malo razumno da stojimo na ženi. Ja sam. Sad je počela da pada sad Bukovac. Kako se tiže sad? Malo. Готов? Двое трубы набрали. Trenutno je Velika Morava u Ćupriji u stagnaciji, znači nema indicija da će da se izlije, ovo sve što radimo je preventivno, jer nikad se ne zna, ali mi znamo da je u Varvarinu već počela da opada, tako da očekujemo da je ovo vrh nekog talasa i da više u nekom narednom periodu biće stagnacije, za nekih sat, dva počeće da opada, tako da nema indicija da će da se izlije Velika Morava. Čuli smo vrlo zanimljiv izveštaj od gospodina Šmigića iz vodoprivredne organizacije. Dešavalo se nešto neobjašnjivo po njihovim rečima, da je u Varvarinu voda opadala, a da je u Ćupriji rasla. Problem je bio jedan, tako da kažem, ostrvo kod Mijatovca koje nije moglo da propusti tu količinu vode, pa se ona ovde zadržavala i podizala nivo. Veliko ostrvo koje je obraslo drvećem, pa se, eto, došlo do tog, tako da kažem, rešenja i otkrilo se u čemu je zapravo problem i zašto voda nije brže prošla. Pa mi smo očekivali mnogo ranije da krene da pada voda i u jednom trenutku kada smo videli negde oko 6, pola 7, videli smo da ne opada toliko brzo. Otišlo na 580. Tako je, na 595. Videli smo da ne opada i to je bio razlog zašto smo postavili sada ove džakove, jer nismo bili sigurni da su sve informacije koje stižu tačne. Zbog preventive mi smo postavili džakove jer smo imali već gotove džakove
koje su urađene i nekim delom i ne u centru, već van centra, da ne bi narod imao tu varijantu da je velika opasnost, jer se gradom šire razne informacije. Zato smo odradili određeni broj džakova i kada je došlo tih 6 sati, pola 7, mi smo već tada rešili da postavimo džakove, jer informacije koje su stizale jeste da treba da Morava opada, a s druge strane Morava je rasla. I to se dešavalo zato što je bilo to rastinje, verovatno da je to uzrok toga, ali u svakom slučaju nije na odmet da imamo ove džakove, tako imali smo radnu snagu, tako da zahvaljujem se svi Ćupričanima koji su izašli na ulice, koji su nam pomogli, znači mladi momci stvarno koji su celog dana želeli da nešto rade, evo i sad su tu i sada hoće akciju, ali ja mislim da nema razloga da više bilo šta radimo, sem onog dela koji je tamo gde se nalazi kolektor, tu imamo problema sa branom, tu je brana vrlo loša i tu ima jedan propust i sada idemo tamo da malo pojačamo sa džakovima i mislim da neće biti nikakvi problema. Situacija nije dramatična ni u Jovcu, tamo se takođe organizovala ekipa koja brani. Ja bih pohvalio te omladince, ja stvarno nisam video da su toliko organizovani mladi ljudi koji su, juče smo bili tamo, juče smo postavljali, mi smo pre nego što je ovo krenulo, tamo postavili jednu crpnu jedinicu, pumpu, to jest koja je trebala da niveliše odnos vode u Moravi i koja je prelivala ispod tog propusta i momci koji su toliko organizovani danas, celog dana, juče, ja sam fasciniran tim njihovim radom, jer toliko zalaganje za svoje selo, alaver. U gradu nema kritičnih tačaka, to je definitivno. Nema kritičnih tačaka, mi ćemo, evo, sada smo malo pričali da iskoristimo ovu situaciju, ne iskoristimo, nego sada ćemo neke stvari koje smo videli da nisu kako treba, što se tiče reke Ravanice, a to je problem posle autoputa. Videli smo da je Novo naselje bilo potopljeno i krenuli smo tog dana kada je krenulo da topi, da se pravi jedna brana i sutra ćemo da predložimo na štabu za vanredne situacije da se krene sa tom branom, da se ta brana napravi za svaki slučaj. Ta brana treba Ćupriji, ta brana će da odbrani, da kažem, Novo naselje i sutra se nadam da ćemo taj zaključak da usvojimo na štabu za vanredne situacije i da polako rešavamo te neke kritične situacije, ali iako smo grad na reci, mi smo jedan od retkih gradova koji je prošao ovako dobro zbog velike organizovanosti i poznavanja kritičnih tačaka u Ćupriji i bili smo na svakom kritičnom mestu. Normalna stvar da nismo mogli apsolutno da ne prođemo bez ikakve štete, ali ja se nadam da sledeći put nećemo imati nikakvu štetu. Evo, gospodin Taško Bizetić, jedan od starih Ćupričana, zna istoriju u prste ovoga grada. Pamtite i gore vremena od ovih što su sad, ali... Ovolika voda nije bilo. Ovolika voda nije bilo? Nije bilo, a 62. 63. Imam ja snimak, ja smo išli ali tad nije bila brana. A sad je brana daleko iznad dignuta, ali ovolika voda nije bilo. To tvrdim zato što je Morava prokapala jednom 1,5 metar i 80 dole. To znači za toliko je višlja voda, evo da udarit će u most. Vi primetili ste tamo na mostu, tolika voda nikad nije bilo. To ja bar ne patim za mojih 70. Ovaj deo ovde ulice Živka Damjanovića je najkritičniji. Živka Damjanovića je najkritičniji uvijek bio i bit će zato što tu ima jedna odvodna cev koja vodi onu, kako se to zove? Kolektor. Nije kolektor, to je ova voda koja se sliva, kišna kanalizacija koja vodi u Moravu, direktno. Ta je, na primjer, kišna kanalizacija spasila Ćupriju, spasila Živke Damjanović. Od Ravanice. Ono pre 3 dana. I kad je ovo sad izbio. Ali šta se desilo? Među vremenu niko nije zatvorio tu klapnu. Pokušali su da je zatvore kad je već došla voda. Ta klapna je otvorena. Pokušali su džakovima da zatvore, ali nisu uspeli da je zatvore. I ta voda sad se vraća iz Morave ovde, kroz ovde i puni i ovaj glavni kolektor. Tako da će vrlo brzo da izbije i gore
iz kolektora, ovog glavnog kolektora. I sad ovde pumpe rade, izbacu. Sad ima 5 pumpe ovde. Ali tih 5 pumpi ne može da stegnu. Baš sad smo gledali, ja i Dule, stagnira, ali se plašim da ipak je to pritisak vode. I da će ipak, da... Ali ako stane ovako, ajde, daj Bože da stane. Ako se bude morao povući? Dok se morao povući i da otvori tu klapnu dole, da izađe ta voda. Daj da jabuke. Ajde, Slikaj mene, nema se ono ovoga starog, bre. Sve nas. Izvolite. Treba više, dajte. Ajde, kloni Ovanov, sad Bože! Ovdje moraš malo, jedan. Daj ovdje, još jedan može da bude. Daj malo. I kako ti ima? Vidi. Ovamo. Možda pogledam i ovo. Ajde. Prekinemo. Sve. Prekinemo se sad, da prekinemo. Nećemo gledamo gore, ajde. Dobili smo oprečne informacije od strane Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Voda u Varvarinu je opadala, u Bagrdanu opadala, a u Ćupriji rasla. To je nešto što do sada se nije dogodilo, da u gornjem slivu i u donjem slivu opada reka, a da u sredini gde je Ćuprija raste. Znači, mi smo imali informaciju da je trebalo već od 6-7 sati juče popodne da se voda stabilizuje i da posle toga krene da opada, ali mi smo imali totalno drugi scenario. Do jutros, do 8 sati je voda konstantno rasla. Rasla je do 8 sati ujutru. Mi smo negde oko 4 sata intervenisali, imali smo problema u Jovcu, tamo je voda došla do brane, tamo su bili meštani, sa njima smo uspeli to da mehanizacijom da pokrijemo tu branu i da tamo ne dođe do prelivanja i da spasimo selo. Takođe imamo problema ovde u Ćupriji, znači ovaj bedem koji je iza ulice Živke Damjanović je, da kažem, nije kako treba. Tu je jedna klapna žaba koja propušta vodu iz Morave i tu se truni
da kažem, ova brana i sada ljudstvo pokušavamo da sačuvamo branu, jer ako ova brana popusti imat ćemo veliki problem, imat ćemo totalnu poplavu Ćuprije, u jednom delu, da kažem, Ćuprije. Ali ne smo da dopustimo da brana popusti, već moramo, evo, tu su ljudi došli, građani, da pomognu i apelujem što više ljudi da dođu da odbranimo bedem. Ako odbranimo bedem, voda je sada u stagnaciji i opadanju, tako da samo da izdrži ovaj bedem gde se nalazi taj odvod za Moravu. Da li se barem prema najavama ne očekuje ponovni porast Morave? Ja sada više u ništa ne verujem, znači verujem samo ono što vidim, ne verujem niti vodoprivrednom preduzeću u prognozama, niti Srbija vodama, u stvari oni sve dobiju informacije od Republičkog hidrometeorološkog zavoda i oni isto takođe ne veruju u bilo kakve prognoze. Prognoze je ono što se vidi, ako vidimo da raste, radimo sve potrebne informacije, sve potrebne stvari koje su potrebne, znači znamo koje su ključne tačke, to je bitno, i pratimo reku. Kako reka diriguje, tako ćemo mi da radimo. Sada nema potrebe da džakovi stoje u parku, to ćemo da pomerimo, da izmestimo ovde, da ne pakujemo opet džakove i da dobijemo na vremenu. Ako slučajno dođe da poraste, opet ćemo da napravimo te džakove, imamo rezervne džakove u novom naselju, tako da smo pripremni i što više odradimo, to je sigurnije za naš grad. Hvala sportova Ada je spremna za evakuaciju ukoliko to bude potrebno. Da, imali smo jutros, da kažem, jednu informaciju da trebamo da evakuišemo Živke Damjanović. Mi smo to odradili samo u jednom delu, baš zbog te brane, ako slučajno popusti. Zatim su došli stručnjaci vodoprivrednog preduzeća, došli direktor Srbija vode i smatrali su da je brana dobra, ali mora da se ojača jer vidimo da voda je jaka i negde prolazi ispod brane. Tako da pokušavamo da ojačamo bedem i mislim da ćemo da izdržimo. Šaljite na prvu i vi odmah objavite tu, ali sad ću ovo. Imamo pomoć sektora za vanredne situacije MUP-a Republike Srbije. Takođe su došli pripadnici sektora za vanredne situacije iz Bugarske. Pumpama pokušavamo da izvučemo ovu vodu i nadam se da ćemo da odbranimo ovaj naš bedem i da više voda u ovom delu ne raste. Koliko je dvorišta poplavljeno trenutno? Trenutno su poplavljena sva dvorišta u Živke Damjanović i ulica u Živke Damjanović. Ovo je, da kažem, najbitnija tačka, trenutno kritična tačka u opštini Ćuprija i zbog toga moramo, znači, bedem da ojačamo s jedne strane, s druge strane da izlačimo vodu i da čekamo da reka opadne. Koliko bedem efikasno bude ojačan, poplava ne bi trebalo da se širi dalje? Tako je, ako bedem izdrži, a nadamo se da hoće, već smo od jutros od 6 sati ojačavali bedem, ojačavamo ga i dalje i na taj način i uz ove pumpe koje su došle od strane Bugarske pokušat ćemo da situaciju svedemo na najmanje kritično moguće. Katastrofalno. Evo nas ovde na mostu. Kako vam izgleda Morava? Morava je došla do maksimuma, ali počela da stagnira. Šta kažu vaše godine? Jednom još je bila, ja imam 81 godinu. U mom životu bila je još i veća.
ali bilo koja njena veličina ona smeta. Naročito o ranicama. Kažu, tad nije bilo brane, nije bilo nasipa. Nije bilo brane. Ali sad, evo, dostigla je nivo brane. Jeste, brana zaštićuje, ali voda je čudne jačine. Probiju i tu branu. Jer je voda prijatelj i neprijatelj čoveku. Hvala lepo. Molim. Jeste. Bravo, da, bravo. Jeste odavde? Jesmo. Evo, za par minuta smo tamo. Evo, vi ne krenite. Ovde smo zatekli pravi kolaps. Šta se u stvari desilo? Pa voda je izašla Morava od juče za nepuni sat vreme je dolazila po pola metra voda. I evo vidite i sami šta je urađeno. Sve vikendice poplavljene. S ove strane izvire voda od noćas od 3 sata. Šteta je ogromna. Velika šteta, kako da nije. Ima tu ljudi koji su imali stoku, podavljena stoka, kučići, nisu stigli na vreme da pomere i tako. Šta ostaje, samo da čekamo da Morava se povuče? Da se povuče Morava i još će se vidjeti, tu ima ljudima koji odneti i frižideri i zamrzivači koji su imali sve tu pored obale. Evo vidite, idu po čancem da vide da li može da dođu do vikendice, da vide nešto šta im ostalo. Može li šta da se spasi? Teško. Nema šta da se spasi više sa ove strane. Morava se povlači? Povukla se za jedno 10 cm od jutros i tako. Ostaje samo da se nadamo da neće biti novih padavina. Pa trebalo bi da ne bude novih padavina, pa vidjet ćemo. Jer gadno je što s druge strane probiva voda, podzemna voda izlazi. Evo vidi se tamo isto. I to. Hvala vam puno. Nema na čemu. Nije to Ljubiša zakačio balon. Nemaš tamo pozdrav? Dragane, bili ste ovde noćas, evo nas ovde sad oko 6 sati, odnosno 18 sati 18. maja. Šta možete da kažete za ovu vodu? Kako je bilo prvo noćas da stopite? Pa ne znam, noćas je negdje do 12 sati rasla nekih 10 minuta santimetar. Pa je onda od 12 počela da staje do 1, pa je od 1 počela ponovno, znači istim tempom da raste, negdje do 4 jutros. I od 4 je maltene bukvalno stalo u jednom trenutku, do 8 sati jutros je od 8 je počela nekih santimetra da pada isto nekih pola sata otprilike.
a do sada je već pala skoro pola metra. Ja, tu ste rekli po ovom markiru tamo. Da, po tablju ove koja je zakačana na drvete. Vidim da sad nema mnogo ljudi ovde, ste vi ovde na dežurstvu, kako ste se... Pa ne, sad sam stigao ovde, a bio sam maltene od juče od negde podne do jutros do 10 sati skoro. Znači, ceo noć sam probao ovde, mada je tu bilo dosta meštana, dosta su dolazili tu iz okolna sela, iz Ostrikovca, Mijatovca, Dvorice, ali bilo, mislim da preko 100 ljudi je bilo noćas ovde. Hvala vam. Da dođe kao. Evo smo na Velikoj Moravi, situacija je, da kažem, sada stabilna. Tu smo na železničkom mostu. Situacija je da Morava opada. Nije više toliko alarmantna situacija. Bedemi su za sada u redu, nijedan bedem nije popustio. Obilazimo kritične tačke. Mislim da u nekom narednom periodu neće biti nikakvih problema i da za sada, kao što smo i do sada radili, budemo samo preventivni. Sve ovo što smo radili i noćas i juče, sve je to bilo preventiva i preventiva na kritičnim tačkama koje smo mi ocenili. To su kritične tačke koje je štab za vanredne situacije utvrdio i razlog zašto smo radili preventivno jeste da ne dođemo u situaciju da se nešto desi. Za sada je situacija mirna, pratit ćemo rast Morave, uvek imamo prednost 2 sata da možemo da odradimo bilo šta, tako da nema problema niti mesta za paniku. Situacija je, kao što sam rekao, stabilna. Dokaz da Velika Morava opada, odnosno nivo Velike Morave da opada ovde kod Ćuprije, našli smo i na samom mostu, odnosno na mernoj letvi. Kako kaže merna letva, vodostaj trenutno, a mi smo ovde oko 18 sati i 30 minuta, iznosi ispod 600 centimetara. Gospodine Ristiću, 19 sati, šta možete da kažete, kakva je situacija na teritoriji cela opština, pogotovo ovde mislim da se inače nalazimo u ulici Živke Damjanovića? Da, mi smo trenutno na lokaciji Živke Damjanovića gde je bilo noćas najkritičnije, znači tokom večerašnjeg dana. Kao što možete vidjeti, ovde je voda u povlačenju, znači uspeli smo da saniramo te neke i pukotine i prelaze koji su se javili na brani. Trenutno, na sreću svih nas, Morava je u opadanju nekih 30 santimetara, tako da je, što se tiče ovog mesta ovde, da kažem, pod kontrolom. Mi smo uspeli uz velike napore, znači i vojske i svog građanstva, dobrovoljaca, da uspemo da zaštitimo branu, kao što se vidi iza mene, iza nas. Tako da je ovde, mi se nadamo, pod kontrolom. Dalje na nekim tačkama, u Jovcu je takođe sve stabilizano. Imamo svuda opadanje nekih 30 cm, prati se intenzivno. Mi smo bili sa ljudima iz Srbija vode pre nekih 2 sata, znači u kontrolu svih tih kritičnih mesta. Za sada nemamo nikakve alarmantne situacije. Pripremamo situaciju za večeras. Evo sad ćemo razvući rasvetu da možemo cijele noći da to pratimo i da crpimo. Znači za sada je sve stabilno, znači nema bojazni. Kakve su predviđenja, kakve su očekivanja, šta kažu Srbija vode? Imali tendencije povlačenja? Pa da. Znači, Morava je u opadanju, znači tako da se nadamo da smo najgore, onaj talas koji je bio i jutros oko 4 sata koji je bio, znači neki maksimum, da smo to prevazišli. Mi smo imali problema, očigledno imali smo informacije o stagnaciji i opadanju na Varvarinu. Mi smo ovde sve vreme imali porast, što je malo bilo kontradiktorno kad se sve to uporedi, ali generalno negde je problem nastao očigledno kod Moravskog mosta na autoputu. Znači tu neki sprudovi su nama napravili usko grlo, tako da je sve vreme nije mogla Morava da otiče i ovde je podizala nivo. Tako, vidimo da je sad sve okej, hvala Bogu, da nemamo ni kiše, nadam se da će sve da ispadne kako treba.
Pa u našoj opštini se situacija smiruje, Morava se vratila u minor, Ravanica takođe, tako da sa tog aspekta situacija je stabilna, međutim potrebno je da se stabilizuje vodosnabdevanje, potrebno je da izvršimo dezinsekciju i deratizaciju površina kako bismo sprečili zaraze ili neke epidemije koje bi mogle da se rašire zbog svih ovih poplava. Voda nije čista, ona je prolazila i kroz septičke jame i kroz mnoga zagađena područja, kroz deponije, zato moramo da krenemo na tu drugu fazu odbrane, a to je odbrana od epidemije, od zaraza. Još jednom, gospodine Paunoviću, kakva je preporuka za naše sugrađane? Da li da prate našu lokalnu televiziju i sve one informacije koje im šalje lokalna samouprava i odgovarajuće službe? Građani moraju obavezno da prate lokalnu televiziju, jer lokalna televizija prenosi sve aktualne informacije i obaveštenja koje stižu od štaba za vanredne situacije. Štab sve svoje preporuke, zaključke i naredbe objavljuje preko lokalne televizije, tako da građani mogu da budu na taj način informisani o događanjima, mogu takođe da budu obavešteni preko opštinskog sajta ili preko društvenih mreža, ali naravno preko zvaničnih stranica na društvenim mrežama, a postoje i one stranice koje koriste, nažalost, ovu ovakvu situaciju da bi stvorili neke zloupotrebe ili da bi iskoristili zarad neke političke koristi, što je veoma loše. Sada nije trenutak. Tako je, apsolutno nije trenutak da se koristi ovakva vanredna situacija, da bi se stvarala panika u narodu ili da bi se podrivao rad opštinskog štaba za vanredne situacije, koji je pokazao izuzetno veliki profesionalizam u ovoj vanrednoj situaciji, koji je branio dve velike reke i uspeo da odbrani grad na sve moguće načine, tako što je angažovao sve resurse, sve ljude, pozivao građane, organizovao i sprečio veće katastrofe, tako da Ćuprija je jedna od opština, možda i jedina u okrugu koja je uspela da se brani. Imali smo i sreća, bili smo i dobro organizovani, je li tako? Bili smo dobro organizovani, imali smo i možda i malo sreće u nekom delu, međutim bili smo spremni da branimo sva kritična mesta i kad je Morava bila u pitanju, naše ekipe su dežurale cele noći, svi mi iz štaba smo cele noći bili budni, odnosno to je bilo nekoliko noći i dežurali, obilazili nasipe, obilazili kritična mesta, obilazili sva ona mesta za koje su nam stizale prijave građana. Bilo je dosta lažnih prijava. Bilo je prijava da su pucale brane, da su se rušili nasipi, da su poplavljena određena područja. Mi smo interventno i hitno odlazili svuda. Odmah smo angažovali mehanizaciju, kamione, ali to su, nažalost, kažem, bile lažne prijave i to je loše da se koriste ovakve situacije za takve neke stvari. Uglavnom možemo da kažemo da je opasnost od plavljenja naše opštine prošla. Opasnost od plavljenja u ovom trenutku je prošla. Nikad ne znamo da li mogu da krenu nove kiše i da dođe do novih bujica, ali u ovom trenutku situacija je stabilna što se tiče plavljenja, ali ostaju neke druge stvari koje moraju da se urede i stabilizuju da bi se izašlo iz ove vanredne situacije.